u ovoj ustanovi u kojoj se i sada nalazimo, on je sa amaterima radio od formiranja Doma kulture do svog odlaska u penziju. Pa evo da čujemo na samom početku i Vasicu Petrović. Vasice, imate reč, izvolite. Povod našeg okupljanja je moj dugogodišnji rad i drago mi je da vas vidim u ovakvom broju. Drago mi je da vas vidim i ovde ovako kako sedite, podsjetite me kao da ćemo za koji trenutak da počnemo probu. Mnogi koji bi trebalo da budu nisu došli, da li opravdani ili neopravdani razlozi, nije bitno, ali drago mi je da svi vi koji ste došli pokazujete poštovanje i prema mom radu, a i prema svom radu i na mnogim drugim poljima i sa mnogim drugim ustanovama imao saradnju kao što je pozorište, vojska, radnju, utvrdimo. Ovo veče neće biti samo, da tako kažem, grubo govorancija. Potrebno je vreme da to uradimo, nismo imali vremena. Pustat ćemo snimke koje ja imam u